Ana Ćurčić i Zorica Marković su moji gosti, idemo na Twitter, a potom i na vaše uključenje. Jesse Pošo kaže, sad vam je valjda jasno zašto se Ana i Maja kapiraju. Pobe vole prvo ući u kuću tipova i postati BFF sa njihovim ženama pre ulaska u vezu. Ano. Haha. Potpuno luda, kaže, pitanje za Anu, šta sad gleda na Netflixu? E, nisam palila Netflix. Nisi stigla. Eni kaže, zanimljivo, Ana je bila prijateljica Zvezdanove žene. Znamo kako je završilo, sada je prijateljica Jacine devojke. Dakle, bezuslovno joj verujte. Ekstra je fora, ali ja nisam prijateljica ove Jacine devojke. Ali je super fora. Twitteraši su dobri. Crnka kaže, mi smo videli javno da Anđela nije oprala zubiće. Nismo videli da to treba Ana javno da uradi. Ivane, ne primaj se, smešan si. Džabe se trudiš da budeš pametan i ne uvlači se Buliću. Jasno mu je da hoćeš da ga isprovociraš kako bi naplatio šta god. Baš tako. Bravo za to. Evo, Ana, bravo. Bravo za, evo ja, Ana. Aplauz. Jedan za jedi to. Jedi govna, Ana. Od srca. Hejter kaže, pa ja da imam pare za Rolex, ja bih ga dao Jovani Jeremić. Istina. Jovan ima hit hit na YouTube. Da ti, kupi Rolex. Pa ja sam to i postavila. Da ti, kupi Rolex. Okay, pozdrav za Jovane. Pozdrav. Jesse Pošo kaže, pošto Ana kaže da je okej da joj se kupi Rolex, jer Acina žena ima 15. Zašto onda napada Anđelu? Ona nije tražila ni stan, ni BMW, a ni Netflix joj nije uplatio. Pa ja nisam ničiji brak rasturila. Dobro, imamo još tvitova. Besna Sarma kaže, pitanje za Anu Ćurčić, pošto smo apsolvirali da je kockala. Čije pare kockala, jel svoje? Zvezdanove. Zvezdanove. Ana nije kockala, Ana nije kockar. A Zvezdan nije izdržavao Anu i ja od Zvezdanovih para ništa videla. Leba se nisi najela. Ne. Žena sa druge planete kaže, Zorice, dokazala si ponovo koliki si veliki čovek sa srcem kao planina. Pozdrav iz Hjustona za dve kraljice, Anu i Zoricu, a ti, Ivane, popi jednu da se smiriš. Hvala od srca, veliki pozdrav. Šta reći, to je istina. I hvala, pozdrav za Hjuston. Koji ti je, kaže, pitanje za Anu, kada sve preračuna, ko je više novca prokockao, ona ili Zvezda? Pa ja kockarka nisam, a Zvezdan je prokuckao sve što ima u životu. Pa i moj stan. Lažni ljubavnik kaže, kratak je put od žrtve do najomraženije. Asmin Cisija kaže, pitajte Ivana zašto je toliko... Gde ćeš, Ivane? Nisi u dnevnoj sobi, nego u televizijskoj studiju, čisto ako nisi znao da ti kažem. Kaže, pitajte Ivana zašto je toliko zao. Prvo je pokušao da se uliže kod Alex, nije mu prošlo, pa je napadao, pa je pokušavao kod Slađe, nije mu uspjelo, pa i nju napadao. Znamo da mu se Ana Ćurčić sviđa i ni tu nema prolaz, pa je napadao. Da, to je već glupost. Može odgovor? Naravno, naravno. Pa s obzirom da je Ana onako, kako sam čuo, laka žena, dobre, Ivane. Kako te nisam? Možda su mislili ljudi da... A ne, bređe, više žene, pobogu čoveče, šta ti je? Darko, mogu samo da ti nešto kažem? Dobro, jeste li ja... Izvolite ti, Zorka, odgovorite umjesto mene. Pa ne, ali ovo je stvarno. Da, ja sam laka žena, izvoli priče. Jedite govno obe. Pa dobro, eto, jedite govno obe. I ovo je nasilje nad ženama, to te ne liči tebe. Verbalno nasilje, nasilje na decom se ti pokazala. Možemo da se svađamo i svađali smo sa Ana je jako zgodna žena, ali ja imam svoju devojku koja je najzgodnija na svetu. Tako, i treba te imaš i da gledaš samo svoje. A ti si Ana žena koja je varala Zvezdana godinama. Pa dobro, nije tebe varala. Ne, ne bi. A ti si Zorice žena koja ne ličiš ni na šta i koja moraš da daješ onu stvar. Da. Pa ja ne moram, ja imam svoju ženu već 5 godina. Tako i nek ti je živa i zdrava. Bavi se njome, ne pljuj više žene, ne meni, Ana. E, tebi da su živi i zdravi ti koji te... Pa ti si ženom mrzac, šta je tebe. Jesam tako, ne. I onda voliš samo svoju ženu. A ti si Ana varala Zvezdana 5 godina. Ima sestu, ima žensko dete. A ušla si u zadrugu. Kao velika žrtva. Ovo je jedna klasična, nažalost, rasprava na koju smo navikli. Ja bih samo volao da koristite, da se služite argumentima. Darko, ne, stani, Darko, postavljeno je pitanje meni, peto po redu, ni na jedno nisam uspeo da odgovorim bez da one upadaju. Ako hoćeš, ja odom u razvoju. Što vređaš, ne vređamo te više, nema smisla. Ne razumem, brate. Ja želim da si u emisiji da odgovaraš na pitanje. Ali ja čutim kada one odgovaraju. Pa nisi čuto, Ivane, ajde da se ne razvoju. Evo ga, Darko, moj brat. Pa, brat je ne brat, pa... Da, jesam čuto. I one su upadale tebi u reči ti i ti nije. E pa, Darko, ne stvarno. Dakle, izvoli odgovoriti.
odgovori na pitanje. Odgovorio sam. Nemoj više da piješ, ne stoji. Idemo dalje. Puši kurac, Zorice. Dragec, 46, pitanje za Ivana. Ono što si pušila svaki dan. Jeste, jeste. Pitanje za Ivana, koliko si u šteđevine prokockao od Goce Tržan, a ne znaš šta je kocka? Baš tako. Ja sa Gocom nisam imao u šteđevinu. Goca je imala svoje novce, ja svoje, radio sam u firmi. Kaže, u šteđevine je prokockao od Goce Tržan, znači neke njene lične pare. Goca je imala svoje probleme pre mene sa nekim momkom koji je prevario, to sam ja pokušavao. Čak i ovaj moj brat koji je tu preko puta lično mi je pomogao i na tome mu se zahvaljujem. Mnogo mu se zahvaljujem. Aciboliću. Jeste. Pitanje za Zoricu, evo u ovoj turi još jedno pitanje, pa ćemo na telefonsko uključenje. Koji ti je kaže, pitanje za Zoricu, da li čekaš da prođe sezona, narod pita da otkačiš Anu ili ćeš ranije? Ja nemam potrebe da Anu da otkačim, ja žena me nikada nije uvredila. Da, znaš, pa ne, ozbiljno. Ona me stvarno nikada nije uvredila, ona je za mene super drugi prijatelj. Njen život je njen život, ja sam bila zaista uz nju kad joj je bilo teško. Sada smo tu, svi njeni prijatelji i ostaću. Ja nemam razloga da otkačim nikoga, pogotovo Anu, nikakvog razloga nemam. Čak nam je prijateljstvo bolje nego ikada. Kad bi oni znali samo. Da. Ali nećemo to. Imamo pravo na to, nikog ne ugrožavamo i to je to. Ivane, ti dalje na njihovu prijateljstvu gledaš... Ja ćutim kad mi postaviš pitanje. Pa postane ti pitanje, nema potrebe da mi... Ne znam što mi kontriraš bez ikakve potrebe. Daj, Darko, nisam ja bila, jebote. Pa baš zato što nisi bila... Evo, baš zato što nisam, evo, kažem ti, ništa njima pitanje, to je to. Ne, nego to kao uvređeno dete, evo ja ćutim, evo ja neću ništa da pričam, evo ja mogu da kućim, razumem. Ja se njima ne mešam u pitanja. Ako je neko u ovoj emisiji govorio, te kako si govorio ti. I treba da govoriš kao što treba i njih dve da govore, ne vidim u čemu problem. Ja se ne bunim, ja pričam kad ja hoću. Mene kazne kad hoće, ali... Dakle, moje pitanje za tebe jeste, zbog kojih tačno stvari negde smatraš da će ovde brzo pući tikva? I Janjuš, i ti, i Mikica, i Lepi Mića, nekako delili ste isto mišljenje, a to je da znate odlično Zoricu i da znate da ona ne može da stvari neke Anine argumente, Anine priče i da je Zorica zna da vi znate, ali da eto iz inata, da ne biste vi bili u pravu, neće to da biste. Ja ne znam da oni znaju, ali oni imaju pravo na mišljenje. Evo da čujemo da to je. Darko, Ivane pita. Nadoveže. Pa ne, pa Ivana govori, ljudi, ja sam moderator, ali poštite ili nemojte poštite. Zorica je veliko zlo od žene. Zorica je žena koja je Anu iskoristila. To potvrđujem, potpisujem šta hoćete. Kao ženu koja je ušla kao potencijalna žrtva u reality, Zorica je to prepoznala, isplanirala da ide sa tom pričom do kraja. Zorica je žena koja gazi preko mrtvih. Zorica je žena koja, mogu reći, najveće zlo koje je postojalo u svim realitijima kojima sam ja učestvovao. A toliko si ljudi upoznao? Da, mnogo, Darko, preko, mogu reći, 1000. Zorica je žena koja je... mogu reći 10 godina planirala kako da dostigne neki viši nivo u realitiju, da bi dosegla taj... tu neku visinu ima kompleks od pevačica njenih godina, njenih karijera, Zorice Brunslik. Pominjali ste, izvini, i Vesu Zmijana, Zoricu Brunslik. Da, ona je to pominjala isto i mi smo sa njom to razgovarali. Ja ne osporavam Zoričine hitove. To, mislim, to ne može niko da ospori. Ali Zorica je jedna... Ima dva hita. Ča sam htjela da kažem. Ima samo dva hita. Lite kiše i... A ta dva ne osporavaš? Ta dva. Dobro. Imaš neki par... Ali Zorica je jedna, pa mogu reći, neostvarena žena. Ima jedan tweet, jedan klip na Instagramu da ja veličam Lepu Lukić koja je kraljica narodne muzike. I jeste. Ma, da. Naravno. Koju ti pljuješ i čuje se u pozadini Zorica da kaže, mogu ja nešto kažem, ali Zorice, ti si jedno ozbiljno zlo. Stoti put, hvala ti. Ali moram da ti kažem to stvarno. Hvala ti. Sve će ovo jednog dana da bude kraj. Ana malo pre kaže, ovo će jednog dana. Vidi, za mjesec dana je kraj ovoga. Ide nova zadruga, ide novi projekat i tako dalje. Šta ćeš ti uraditi i da li ćeš ti stvarno biti prijatelj Ani Đurčić? Nećeš nikada u životu. Što vas to muči?
To je koga naš problem, nas dve. Bilo koga. Bilo koga od nas, napomenu. Što je to bitno u svijetu? Trenutno sam ja tu, evo mene muči. Što te tebe muči? Ne bih rekao da muči nekog, nego se postavljaju pitanja. Ti si folirant belosvetski. Hvala ti. Belosvetski folirant i to je krepić. Ovo je jedno veliko zlo od žene koja koristi... Ma ja sam najgori na svetu, slobodno. Ja sam šokirana. Ti si jedno govno belosvetsko. Yes. Koje ne zna šta hoće. Ja te čekam sutra Konobar, tamo da sam trekao. Konobar, donesimo još jedno pivo. A, meni može da doneseš što hoće. Ti si jedno najveće zlo na svetu koje sam ja vidio u životu. Šta ti bi ova žena uradila da ti nazivaš ovakvim zlom? Ta žena je vređala ne samo moje dete. Dobro. Vređala je mnogo decu. I ti se zbog toga... Ta žena je polivala mnogo decu. Ta žena je lomila ruke mnogo deci. Ta žena je polivala ulje mnogo decu. Ja. Poput tebe, Ana, koja si prikrivala svoje zločine, koje si radila kada je Zvezdan u pitanju. Da, slušaj me šta ti pričam, pusti me. Evo pa ne, sam iznenađena sam od kurve do narkomanke i sasvim zločine. Daleko od toga, da ja tebi možda u nekoj situaciji ne verujem. Daleko od toga da je Zvezdan bio loš prema tebi. Ana, ti moraš da shvatiš ono što sam ti ja pričao 9 meseci ili 5, koliko si od tebe da shvatiš. Da si ti jedna ozbiljno namazana žena, jedna ozbiljna prevarantkinja, jedna ozbiljna, ne znam ni kako da te nazovem, sve ono što sam gledao ovih 7 dana, to ne bi mogao Spielberg da napravi. Gledaj kako moji oči gledaju u kupu sade meso, već pijan ko treska. Da. E, moj drajzer, u koga si ti lečio i nisi izlečio. Ja sam ozbiljan prevarant. Ozbiljan. Mogu samo da ti nešto kažem? Moš. Ti si malo pre meni rekao da ja pijem Rivotril. Ti piješ ozbiljnu terapiju. E, ja ću tebi sada javno i svim gledalacima da se obratim. Ali ja ti ženo nisi prestajala da jedeš. I čutala sam. Ja imam, i javno kažem, šifru F32. I to je anksiozni poremećaj sa napadima panike. I nije me sada. To ja sam rekao da si za trebaš letenje. Samo da se zapitaš kada staneš i pričaš ženi. Znaš koliko ljudi ima sa mojim poremećajem? Šta me briga? E, to sam htjela da čujem. Šta te briga? Evo, čula si. To si ti. A ovakvi rokovi? To si zapravo ti. Ovakvi rokovi? Jer ovo što ti pričaš. Evo, čula si. Samo sekund. Čekaj. Ovo što ti pričaš, to si zapravo ti. Ti si žena koja nazivala čoveka monstrumom. On jeste monstrum. Pa kako si tom čoveku pisala? On je monstrum. Zbogom ćelavi. Ja ću to da objasnim ukoliko me gleda. Ajde objasni više, ženo Božja. Kako bi neko mogao ovoga trenutka... Ma ženo... Evo, možeš, imaš telefon. Ma evo, ti objasni. I sociopatije. Darko, moram te uzmi. Ti si veliki manipulator. Pa nismo sad u... Pa nismo. Prevarant i manipulator. Ja sam prevarant. Da, ti si manipulator. Ba vidi, druže, ja imam 44 godine. Ja imam 47. Voli me kurac. Ja se izvinjam, poštujem tvojih 44, ali mojih 47 volite uvo. Evo, ja poštujem tvojih 46. Što se približavaš? Evo, samo ti kažem. Ti si nasilan sad trenutno po meni. Ti si arogantan i ti si vrlo... Tvoji klipovi pokazuju da si ti nasilan. Rekla si Zvezdanu, i rekla si Aleksandri, i rekla si Anđeli. Da, kad bi ti pokazala svoju agresiju, da bi im jebala mater i tako dalje. Što pričaš, Ana, svi klipovi postoje. Dakle, hoću da ti kažem, ti si ozbiljan prevarant. Hvala ti. I ja to poštujem. Hvala ti. Kada je reality u pitanju. Ali, ja sam jako jedna vešta reality. Da ti je to uspelo, ja bi te ponovo da imam priliku u nakaziju u emisijama. Jer, kada sam ja bio na stubu srama, a nikada nisam bio prevarant, to zapamti. Imam 10 godina reality iskustva. Mogu slobodno da izađem pred celi ovaj narod. Ti si, Ana, jedan od najozbiljnijih prevaranata. O čemu ti pio? Najozbiljnijih prevaranata. Kaže, narkoman, bivši, kaže lopo. Narkoman ti je sin, narkoman ti je sin i ti si narkomanka. To je rekao ša. I Ana je narkomanka. Ša je rekao. Ona pije Rivotril. Narkoman, lopov i pijanac, koji nikada se neće izlečiti. Ti si ovo šmatri, ti si ovo šmatri, to je rekao ša. Evo, ti kažeš za mene da sam narko... Definisao ti je u zadruzi i to cijelo sve zna. Evo, ja tebe definišem. Da si na svim televizijama i u novinama Zorica Marković u gepeku bila sa klincima,
sa futbolerom Stojkovićem mogu da ga pomenem slobodno. O, srce moje, znaš kako... Stojković golman jebo jebot. Ivane, šta se s tobom dogodilo, čoveč? To se dogodilo, to bilo u novinama. Bože, ovi ljudi... Ti si promenio lični opis, ti potpuno drugačije pričaš od onog čoveka u Zadruzi. Ti nisi opsovao pet puta u Zadruzi. Ja opsovao sto puta. Vodite ga hitama leče. Zorica Marković, koja se u dnevnim novinama, nedeljnim, to jest, slikala, evo istina... Ispada ti zub, lepte, jema, raspada se. Ovaj čovjek se raspada... Ne, ne, tebi će da ispadne glava, sine. Da li si bila u gepeku u skandalu da te jebu? Stvarno? Gospode, čime se ti baviš, bre čovječ? Da, izvoli. S tim ima neki sastanak, neki odbor, neko glasanje danas. Krizni štab. Isto kao vi juče. Isto kao vi juče. Ne, ali pre nego što je počela emisija, optuživali ste jedni druge da ste se organizovali, da ste imali zasedanja. Arko, vi vaša, ti tvoja. Samo neka kažu zašto su me optužili. Evo ja čekam. Ja o tebi ne razmišljam, čovječe. Tebe nigde niko nije spomenuo. Zorica Marković. Da uzme neki dinar. Žena koja je u skandalu, svetu i ostalim novinama bila u gepeku da se slika sa klincima kako je. Ana Ćurčić. Ana Ćurčić. A šta ima veze što ja volim da vodim seks u gepeku? Ti si nebitna, ženo, ti nemaš baš... Pa što me spominješ? Pa ti nema lepa da jedeš... Nemam. Žena pričala Janjušu, zamisli, dođe Janjušu i kaže... Ja sam te odvela u ofenbu. Koga si ti odvela, budaletino jedna? Da, pa evo nek se Janjuš javi, evo nek ti piše. Stalo si mnogo popio, meni tebe žao. Budaletino jedna, bre mata. Meni tebe žao. Ti si jedna toliko neostvarena žena sa dva hita od pred 30 godina. Ana Ćurčić. Ko je? Ne smo mi na osuđeničkoj klupi, a ti si sudija, samo da zna. Za mene da, ja sam sudija. A gde je ti sudija? Da ponovi još jedno pisa. Ana Ćurčić je žena koja je imala apsolutnu, evo ja vam kažem sada, dragi gledalci, apsolutnu priliku da sebe kao ženu koja je prevarena, koja je potencijalno, pusti me, koja je potencijalno zlostavljana. Potencijalno? Da. Kažem potencijal. Pa nisam ja bio tu, Ana. Ali Darko, nisam ja bio tu. Imala priliku da sebe predstavi kao Kiju Zvočkar, kao druge ostvarene žene koje su... Tako nisi bio u Zadruzi. Šta misliš na sve one scene koje sam ja proživala sa Zvezdanom Slavnićem? Na njega boli upovo, bre. On je ženo mrzat, šta je tebi? Šta misliš da se dešava sa takvim scenama u četiri zida? Koje scene? Ženo mrzat? Koje scene? Evo ja te... Koje scene? Ko te udario? Pa smo mi bili u istom realitiju. Ko te udario? Žena mrzac. A udario je nasilno. Ti si žena mrzac. Dete to mrzac, budaletino, matora, bre. Koja si ostavila dva sina, bre. Koja kuneš tuđu decu od prve zadruge do šeste. Ti ga duvaj. Izvoli, ko te udario? Pijanac. Ko te udario? Žena mrzac. Ko te udario, pitam te. Da li si ti, Ana Ćurčić, ustala, ima pet klipova gde si rekla, slušaj, pičko jedna Zvezdane, sad ću ja da te bijem, sad ću ja da ti jebe mater. To žrtva nasilja ne može. Žrtva nasilja, kaže, ja sam žrtva nasilja, ne može, Šana, ne može sve poruke sa tobom i sa Milenom napolju da budu produktivne. Ne može, Ana. Koje poruke sa Milenom? Ne može, Ana, ne može za pauzu. Uključite ventilaciju, smrdi na užego alkohol, molim vas, na pivo smrdilo. Uključite, molim vas, ventilaciju. Smrdiš na balegu iz jajnaca, budaletino, matora. Ja se balege ne stidim. Hajmo na naravno telefonsko uključenje. Smrdiš na balegu, budaletino, matora. U ovom trenutku nas zove ko?